Ljudski požar! Bio je jedan divni letnji dan u čarobnoj šumi. Ptičice su cvrkutale, leptirići leteli, a zeke su se igrale žmurke. Čekam da dremnemo u našoj novoj kućici. Da. Biće nam mnogo zabavno. A i Filimena nam dolazi u goste. Zdravo! Zdravo! Koliko vam je lepa ova nova kućica! Da, mnogo je lepa. Nego, nema ništa za jelo. Moja tiba... Ma ne brini se, Bobi. Znači, skupit ćemo sve što nam treba za našu šumsku večeru. Zazi, Zina, idemo! Našla sam borovnice! Da! Šta se dešava? Zašto su uplašeni? Ne znam. Ej, Bibi, a da ih pratimo i da vidimo, a? Dobro je. Sada je sve u redu, polako. Nego šta se to desilo tamo? Kažu da su videli nekog nepoznatog u šumi. Uplašio ih je. Brzi Bobi će brzo otkriti ko je taj nepoznanko strašnić. Da, a pomoći će mu neustrašiva Bibi i magična Filimena! Idemo u akciju! Čuvari čarobne šume! Pogledajte! E, hajde da pratimo trag, a? Polomio granu u zaštićenom delu. I zgazio je cveće isto. Ko li je to uradio? Ni traga, ni glasa od nepoznanka strašnića. Kao da je u zemlju propao, a? Možda ima neko podzemno sklonište. Ko zna? Mi ni ne znamo ko je nepoznanko strašnić, niti znamo kako izgleda. Drugari, u šumi se raširio ogroman požar. Bibi, Bobi i svi stanovnici čarobne šume su se okupili i počeli da se organizuju da ugase požar. Abrakadabra, da prođe vatra! Nek lije kiša ko iz kabla! Nek oblak mali naraste ceo da šumu prekrije kišni veo! Uz mnogo truda svake životinje u šumi, posle nekoliko sati, požar je bio ugašen. Ali, nažalost, jedan deo šume je skroz izgoreo. Do kraja. I šta ćemo sada da radimo? Koliko tužno i ogoljeno izgleda ovaj deo šume bez drveća. Ali, Bibi, posadit ćemo novo drveće. Da,
Ama, Bobi, znaš li ti koliko treba vremena drvetu da naraste? Mnogo dugo, mnogo, mnogo, mnogo dugo. Godine i godine. Uf. Ne mora da traje toliko dugo, Bibi. Ne zaboravite da ovde imate i vešticu. Vrba mrda. Pored grma. Gusta šuma. Neka raste, nek se drma. Wow! Da! Da! Imamo novo drveće! Da! Bibi! Jo, meni! Vidite! On hoće da podmetne novi požar! Gde? Gde? Kako? Ko je to? Kako? Brzo! Brzo, pratite me! Čuvari čarobne šume, napred! Znači tako, ti si podmetnuo šumski požar, lovče jedan bezobrazni. Da, i smrduckaš. Abraka dabra, lovac nek je! Pa kao da je propao u zemlju. Stvarno. Čekajte, da ne zna i on neku magiju, a? Gde god da je propao, ima da ga nađem i da ga naučim pameti. Svi stanovnici šume su svuda tražili lovca, ali bez uspeha. Nisu ga našli tog dana. A to gde se sakrio i šta je on to naumio, saznaćete u sledećoj priči. Doviđenja, društvo!